10 ljudi, ja sam Toxiclaw i vi gledate Skyblock. Ali, zašto baš odavde? Ja sam već jednom snimao, samo sad ću da se vratim samo i evo me nazad. Stavio sam štopericu da znam ono čisto koliko snimam. I da poraslo mi je opet ovo drvo. Tako da ćemo ga pokidati. Kao što vidite, imam skin kao nekog Spidermana. Wow. I da. Sad sam pojeo malo čokolade i da mi voda fali. Samo da ja iskopam 3 komada. Ono, nisam baš nešto ono puno radio, kao što vidite. Tu sam malo sastavstvo proširio za ovo zasadio. Stavio tu kaktus i trsku. Tak. I da posadimo ovdje. I bio sam AFK možda oko sat vremena. Da mi to sve porastalo ili farma mi nije baš nešto narasla. I imam ovdje jednu kost. To ću morati u bone meal. Sad mislim da mi je ovo lubenica. Jeste, to mi je lubenica. I ovdje imam tako. I ovdje imam paučinu, da. Aha, ok, evo ga, ovdje je narasla lubenica, što je jako dobro. Jedan ćemo da pojedemo. A ove ćemo ostaviti, a to ćemo u semena. To je seme. Stavit ćemo, kako bude da tu voda hvata 4 bloka, tako da je to. Stavimo to tu. Napravim vodu od ovoga. Uzmem ovako. Jedno stablo. Dobio sam već saplinge, što je jako dobro. I mogu da napravim krevet. Tako da mogu da spavam. Lijepo. Nakon nut, tako. I sad ćemo da... sad ću ja da nakopam malo kamena. Da vas ne bi bio se smarao sa tim stopiraću, tako da se vidimo kada iskopam malo kamena. I ljudi, evo me nazad. Sakupio sam tu 30 komada. A sad ćemo da napravimo mjesto gdje će nam se spavnovati mobovi. To će da bude ovamo. Sam se znači mora biti najmanje 24 bloka, tako da 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29 i 30. Što da bi ja bio sigurniji, ja ću staviti na 30 blokova. 3, 4. I
4, 1, 2, 3, 4. I sad ćemo to lijepo da poređemo kamen. Znači ovdje će nam biti taj spawner za početak. A kao se samije ćemo onaj automatski, to je ne automatski, ali ono kao liči na čurku, tako da ćemo to kasnije da radimo. Da vas ja opet ne bi smarao i to sve, ja ću da nakopam kamena pa da opet počnem tako kada se vidimo. Kada uradimo ono sve, stopiramo to, stopiramo snimanje, ćao! I evo mi nazad, ja sam to malo tu nešto proširio, tako da će se to moći spavnovati i vidimo ovdje da mi je narasla bundva. I evo mi nazad, tu mi je nešto malo ušla u sobu i uzmemo ovu bundvu. I ja me opet nazad. Izvinite zbog ovih prekida. Tako da, to bi bilo to za ovu, ne bi bilo to za ovu epizodu. Iskopamo još koji kamen. Komade, pa da napravimo ove slabove. Flerići i lakići i tu dole. Ostavimo ovako. I ovdje. I samo da odem ovamo. Da se palci ne bi mogli penjati. Tako da. I tako dođu ću ja ih samo cepam odavde i bam i to je to. Tako da to bi bilo to što se tiče ove epizode. Lajkujte, šerujte i također subscribeujte za još ovoga. Tako da se vidimo u sljedećem epizodu. Pozdrav!